kako ćeš? Tiš upa su klubunika ovde. Siga. A to mi već sam je rihao. Ale! Ale! A vika ti. Šta mi to dole što visi stavio? Ale! Ale već pobudio. Nije spava još. Ale! A ne, vidi koliko. A vidi vreme. Vidi kakav je. Strašno. Evo, stomak. Uće vas. Uće vas. Ima vodu. Evo ga dole. Iskočio od noga dole. Ko? Je tu dubina? Sam velký, že jo.